Samo da kažem da je ovo brojna manifestacija što se tiče učesnika i uvek ih ima najviše u najmlađem uzrastu, što je i razumljivo. Oni su najsimpatičniji i najiskreniji. Ove godine se prijavilo 51 takmičar. Kako su stariji, nažalost, tako se gubi interesovanje, a na nama je da zajedno radimo sa decom i da ne dozvolimo da nam se jezik polako, ali sigurno gubi, to jest da siromaši. U mom nekom dugogodišnjem iskustvu zapažanje je da su deca jako neartikulisana i to je ono što brine. Dakle, malo se radi sa decom i mislim da je to naša obaveza svih nas, pre svega odraslih i nas ljudi koji se zapravo bavimo kulturom i obrazovanjem i mislim da bi bila dobra ideja da pravimo radionice pre svega sa njihovim pedagozima.